Janko, kako ide prodaja oraka? Pa ide dobro. Mislim, za sad je dobro. Uglavnom smo prodali i ljudi koji planiraju podizanje plantaža i zasada oraha, uglavnom ranije ugovaraju te sadice. Ima takvih u Srbiji? Pa ima, da. Koliko su plantaža uviču? Hektar, dva? Pa hektar, dva. Naprimjer, ima u Kuli 40 hektara plantaža crvenke. Ovo su i za vas dvogodišnje? Da, dvogodišnje. Sadice, proces... njih prodajete? Da, da. Orah se prodaju dvogodišnje sadnice, znači proces proizvodnje traje dve godine. Prvo godine se kalemi, odneguje, u prvoj godini i u drugoj se prodaju sadnice. Koje su sorte sada koje imate? Rasna, šampion? Pa, uglavnom kalemo najviše rasne, ona je najbolja sorta. Znači rasna, Sava. Predatora koraća? Da, da. To je najbolja sorta, najbolje se pokazala, otporna je na bolesti. Kasnije kreće vegetaciju. Rodna je, u prvoj godini čak i u rastilovima plodova, otporna je na bolesti, što je najbitnije, i izuzetno je rodna čak. Onda ima Sava, Srem, Tisa, neke američke sorte, oraha, isto imamo, kalemimo. Znači tako... najbolje koje se danas mogu naći imate vi u rasadniku? Da, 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 da. Koliko košta jedna sadnica? Pa sadnica je oko 10 eura, ja 200 dinara. I kako je interesovanje, znači dobro? Pa dobro je, da. Koliko u Srbiji ima oraha? Da li ima dovoljno koliko bi trebalo Srbija mogla da... Orah, interesovanje za orah u svijetu raste zbog ulja. Pa da, raste i u Srbije, mislim, uvek se uvozilo, ranije to bilo iz Rumunije. Međutim, tamo površine u Rumuniji, od kako su ušli u Evropsku uniju, dosta je zapušteno i pokrčeno je zbog tog prodaje debla i toga stranci kad su kupili. Trupaca, da. Da, uglavnom su to bilo, mislim, uglavnom je to bila ekstenzivna proizvodnja. Sad da. Kako su oni ušli u te posjede, oni su prodali ta debla da se kupljaju i tamo je manje. Vidimo, ovdje imate i druge sadice, jabuke i ostaloga. Pa uglavnom, znači, radimo orah, kalemjeni, lesku kalemjenu, krušku, šljive, lesku, nešto i kaj se... Stablaš, da, isključivo stablaš. Kako je interesan za lešnik? Pa za lešnik je veliko cena, ploda je otišlo duplo i više od duplo. Bila je, znači, oko 5 eura, sad je prešlo 10 eura, kilogram. I je li će to bi tendencija ostati? Pa tendencija je veće potražnje za sadnicama i za podizanjem zasada lešnika. Kako to prodaje? Da li ima tražnje za lešnik? Pa ima, kako ne. Mislim, podiže se i pogotovo sad... Ili prodate sve što odgajite? Pa da. Uglavnom, pogotovo za lešnik. Kolika je cena jedne leske, sadnice? Pa 5 eura.